Daleki istok. U svakom slučaju droge. Droge ispred alkohola, to je ono za dobrobit omladine, jedan savjet. Samo ne alkohol. Sve pre alkohol. Squire. Iskreno Squire. Exit mi je draži, na Exitu sam bežao od kuće na Exit. Ćao mam. Hrvatsko more, Crnogorskom sam bio samo jednom, sa Hrvatskog je moja mama. Tako da Hrvatsko primam. Ćao mama. Prosinečki jer mi je mama iz Hrvatske, pa onda imam tu kao on je iz mešovitog braka, pa sam se uvek sa njim nekako osjećao blisko. Gin tonic je piće moje mladosti, dok nisam ortaku razvalio orman na skejtu. I još neke stvari su se tu dešavale, ali gin tonic je bio, a sad ni jedno ni drugo. Markus, definitivno. Tito je dao teorijski doprinos, ne postoji, znaš. Ovako je ni crn ni beo, nego siv, znaš, ima i crne i bele momente. Dok je Marks, revolucionarni filozof, bez koga moderna filozofija ne bi bila ono što jeste. Oba su jako bitna imena za balkansku muziku, stvarno, baš teško. Ja, Tončija sam video uživo pre neki dan u Beogradu, tako da Tonči jer je recency bias. Do malo pre bih rekao uvek psi, ali sad imam mačku jer putujem mnogo, samo mačku mogu da imam. Evo, tu su dlake svuda, tako da, Micika, pozdrav za Miciku.